Sutra se navršava tačno 20 godina od kako se nama nije jedan od najboljih zabavljača zemlje koja takođe ne postoji već gotovo dve decenije. Nenad Radulović, Radule ili Neša Leptir, bio je čovjek koji je znao da vas razvedri u najtežim trenucima. I to na pravi način, sa merom i stilom. Ukoliko ste ga barem nekada gledali uživo, možete slobodno reći da ste ga poznavali. Ukoliko ste se rodili prekasno za to, Neša je napisao sve one sjajne pesme koje redovno slušate na radio. Kako ga se sećaju prijatelji danas i šta nam je sve ostavio, reći će nam Sofija Knežević-Radeta. Uključi me kad te... Dobro, dobro, u redu. Podali. Ko je to, molim? Ovaj, ovdje reporter Zetran Vučković. O, dobar dan, kolega Vučković. Dobar vam dan. Dobar dan. Želim i ja vama. Dobar. Nije bilo toga što ovaj čovjek nije mogao da uradi da bi zabavio publiku. Podjednako dobro je pevao, glumio, imitirao. Sa lakoćom i osmehom, kao da je to najlakši posao na svetu, koji niko posle njega nije uspeo da ponovi, evo već 20 godina. Kad Rumuni oči žvake, a Bugari narodnjake, daj mi bratku Bigita. Njegov bend Poslednja igra Leptira nastao je kao studentska zabava. Ta 78. i 9. to je otprilike neko druženje u kulturno-umetničkim društvima. Krenulo se sa Špancem, jedno društvo od 80 ljudi, vino, gitare, dokovi na Novom Beogradu i tako je krenulo. I dan danas kad se čuje Dečko Ajde Ladišta, prva asocijacija Neša Leptira, tako. Druga asocijacija je jedan ogroman hit. Jedan hit koji je pevala publika zaista od 6 do 66 godina. Po povratku iz vojske 85. su se na moru sreli sa Rajkom Dujmićem, koji je bio za njih dobitan kombinacija, koji je rekao, Nešo, imam šemu. I ta šema je bila Dečko Ajde Ladilje, jedan mega hit i stvarno su se onda vinuli u nebo. Ta pesma je zapravo od Leptira napravila da od jedne studentske grupe postane jedan ozbiljan bend. Onda je za nas njegove najbliže bilo završeno ono najlepše vreme, a onda je krenulo industrija. U to vreme uzrečice pa i naslovi novina bili su iz Nešinih pesama, od pitanja gde je Nataša do Dečko Ajde Oladi. Jedna nova doza humora, neki pečat koji je Neša dao, zato i kažu da je mainstream ovog grada, dan danas. Oni su bili nešto poput kabarea, po meni. Znam da smo sa velikom radošću uvijek čekali njihov koncert i svaki put kad je to bilo u Domu sindikata, naravno redovno, bili smo redovni i to se znalo, jedna određena, kako da kažem, krug ljudi su u stvari vrlo često, odnosno obavezno dolazili na koncert, pogotovo što su oni bili po nekoliko dana, jer to je bilo baš prepuno. A ove pesme pevaju se i danas, mada nove generacije ne znaju ni za Nešu, ni za njegove Leptire. A gde je Nataša, muči je to, a gde je Nataša, jo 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 jo, a gde je... Ne samo što mi to volimo, što smo negde otprilike rasli uz te pesme, nego da i mlađa populacija, kad smo na svirkama i jako često osviramo ponešto iz tog repertoara, lepo reaguje. Uglavnom znaju, a čak i neko ko ne zna, mislim, uklopi se, jer su stvarno, po meni su to jako dobre pesme. Sve te pesme su ostale što je znak da vredi. U to vreme, 80-ih u Beogradu, Indeksovo radio pozorište slušano je svake nedelje tačno u jedan. Neša je podjednako zabavljao publiku, ali i svoje kolege, po čemu je bio jedinstven i omiljen. Divio sam se toj u stvari veštini da on može da sebe transformiše bukvalno u pola sekunde i da iz jednog glasa uđe u drugi i da drži celu liniju. Tako da smo, pogotovo drugo imao je fantastičan sluh, nešto je od tekstova i pevao, nešto je dramio kao da igra Hamleta i tako. Sve u svemu, mislim,
kako bi se to danas reklo, ovaj, kad god pomislim na njega, imam osjećaj prijatnosti. To se jednostavno čuje i na snimcima. A to se i tekako moglo da primeti i na samim snimanjima dole. Kažem, jednostavno, čovek koji je vukao ekipu. Prvi. Prvi među jednakim. Malo više nego prvi među jednakim. Letite JAT-om, jugoslovenskim aerotransportom. Doručkujete u Parizu, ručate u Njorku, večerate u Tokiju. A vaš prtljag još uvek u Beogradu. Kada je postalo jasno da je radio premalo, sve se prenelo na scenu Doma sindikata, ali i mnoge druge sale po tadašnjoj Jugoslaviji. Pravi showman. Čovek kome teksti nije bio potreban. Za Indeksovo radio pozorište, a kasnije kad smo radili i predstave Indeksovo pozorište, mislim da je uneo nešto što se zove ta improvizacija koja je nas u stvari, koja je ostavila jedan pečat. Brzi voz iz Kosovog polja na svim kolosecima. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, da gledaš me. Aha, dobar dan. Je li ovo šalter? Ne, ovo je izlog. Vidiš da sam u ramlja, vidiš da je šalter. Hoćeš da mi daš jedno 250 karata do Beograda, molim te. Koliko hoćeš karata da kupiš? 300 karata i to povratnih. Kako to misliš povratnih? Lepo čoveče, dođi mi da se vratim. Da odeš i da se vratim, to ne može. I nije se libio da svoje nastupe dovede na granicu političke satire, u vreme kada je to bilo nespojivo sa masovnom zabavom. Lisinski je bio krcat, i to je fina publika, u Lisinski dolazi baš onako probrana publika. Nama je taj menadžer koji je organizovao koncert, opet pred izlazak na binu, molim vas, nikako Artuković, spomenuo i rekao to i mi smo izašli. I osmislili smo početak onako kao, ne znam, orkestar, filharmonija, uštimavanje i famozni dnevnik koji je Neša patentirao. Sad zamračene dvorane, izlazi Neša sa globusom, vrti se, dolazi sedam, počinje prvu vez da čita. Znači, najozbiljnije, kaže ovako, ovih dana jedno suđenje pobuđuje pažnju naše javnosti. I čuti se. Muk u dvorani, apsolutno muk. Presuda je donešena. Još veći buk, ako može da bude. Ne diše se. I nešto posle jedne pauze dramske kaže Aleksis Kolbi je oslobođena pritvora. Ne brini, ne brini, jeleni umiru sami. Ali ono po čemu ga najviše pamtimo su njegove pesme. Čini mi se kao da je to po amanetu, po testamentu, meni ostavio tu pesmu. I onda je ja nekako sviram uvek na koncertu kad god je to moguće. Kada su me pozvali ispred organizacije koja se zove Balkan bez granica i ponudili me da snimim jednu pesmu koja bi uslovno rečeno bila himna Balkana i da predložim nekog kompozitora koji bi po mojoj meri napisao pesmu. Ja sam rekla otprilike da nema potrebe da se piše nova pesma, jer ona već postoji. Čovek sa nadimkom Leptir, koji mu je tako divno stajao, najviše na svetu plašio se Leptira. Kad je bio mali, još 3 godine, valjda tako, uleti Leptir i na zavesi je i on trči u drugu sobu, beži odmah. Ja moli, ajde, uzmi ga, probaj, pa probaj, samo ga pipni, evo, daću ti crvenu stotku, da kupiš sve što hoćeš do. Ne, nikako. Onakav kakav je bio na sceni, bio je i u životu. Pa ja mislim, bar ono što meni kažu, da ga pamte kao izuzetno skromnog i dobrog čoveka pre svega. I nama u porodici je bilo to uvek najvažnije. Mi nismo mnogo komentarisali njegove uspehe na koncertima ili pesme ili to. Nego on je stvarno bio izuzetno dobar čovek. Obično mi ljudi pitaju kakav je onaj pevač, kakav je ovaj glumac, da li su i u privatnom životu isti. E, Neša je baš bukvalno ono što je bio na sceni, bio i u privatnom životu.
stalno je bio u tom fazonu, razumeš? Tako si mi slatka, tako si mi mlada. Ne gledaj me, mili moj, ti čokolada. Danas bi imao mnogo razloga da bude ponosan. Ostao je ključ od stana i papir od čokolade. Mi koji smo odrastali uz muziku Leptira, uvek se rado vraćamo melodijama koje su nam obeležile detinjstvo. I pamtimo Nešine reči da kad duga sine, svako na svom dlanu budi svog Leptira. Poslove priče nekako nam Neša još više nedostaje. Bio ovo Oko magazin, sutra na programu Oko. Govorit ćemo o roditeljskoj kući u Institutu Majke i Deti o tome kako možemo da pomognemo deci obolaloj od raka. Ostanite uz RTS i verujte našim očima.